Kako komentarišeš to što ti je Brespica odgovorila u Cecinu pesmu i istakla da gledaš svoje posle? Rekla mi je da gledam svoje posle. I postavila Cecinu pesmu. Rekla je da želi duet, da želi duet sa Cecom. Za dem sad? Mala je neverovatno glupa. Kako komentarišeš to što ti je Brespica odgovorila u Cecinu pesmu i istakla da gledaš svoje posle? Rekla mi je da gledam svoje posle. I postavila Cecinu pesmu. Rekla je da želi duet, da želi duet sa Cecom. Za dem sad? Mala je neverovatno glupa. Kako komentarišeš to što ti je Brespica odgovorila u Cecinu pesmu i istakla da gledaš svoje posle? Rekla mi je da gledam svoje posle. I postavila Cecinu pesmu. Rekla je da želi duet, da želi duet sa Cecom. Za dem sad? Mala je neverovatno glupa.